Ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Novom Sadu počela je izgradnja COVID bolnice, treće u Srbiji, a prve u Vojvodini za te namene, a svečanom polaganju kamena temeljca prisustvovao je i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Pored predsednika, svečanosti na Mišeluku, na mestu gde će nići nova bolnica, prisustvovali su i ministri Zlatibor Lončar i Nebojša Stefanović, predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković. Radovi na izgradnji trebalo bi da traju do kraja leta, a procenjeni rok za završetak COVID bolnice je 1. septembar, kada bi prvi pacijenti mogli biti zbrinuti. U Srbiji je prema poslednjim podacima bitku sa COVID-19 izgubilo još 26 pacijenata. Potvrđeno je 2138 novih slučajeva zaraze od 13.832 testirana uzorka. Na bolničkom lečenju nalazi se 4.987 pacijenata, od kojih je 161 na respiratoru. Na osnovu najnovih podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u poslednja 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovana je 21 pozitivna osoba, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 358. Danas na staropazovačkim bazenima u prvoj smeni revakcinuje primilo 335 osoba, a za drugu smenu očekuje se još 200. Za sutra je zakazano 670 revakcina, i to Sinopharm i Pfizer vakcinom. U toku prošle nedelje na teritoriji opštine Stara Pazova prvu i drugu dozu vakcine primilo je 1785 osoba. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je u Srbiji 2 miliona ljudi primilo vakcinu protiv koronavirusa. U ovom trenutku smo prešli 2 miliona ljudi koji su primili bar jednu dozu prvi put, rekao je Vučić. On je rekao i da je 1,4 miliona ljudi već primilo i drugu dozu vakcine, a da je ukupno dato 3,5 miliona doza. Vučić je dodao da je ipak potrebno mnogo više ljudi da primi vakcinu i pozvao ljude da se vakcinišu, jer cepiva, ističe, ima dovoljno. Vakcina je spas, poručio je predsednik. Dodao je i da je Srbija danas dobila i drugi lek koji je već u protokolu lečenja COVID-19, Regeneron, sa kojim su veće šanse da se čuvaju životi ljudi. Prešli smo prvi milion prijavljenih za novčanu pomoć od 60 evra, objavio je danas popodne ministar finansija Siniša Mali na Instagramu. Toliko građana se prijavilo za prvih 13 sati s obzirom na to da je prijavljivanje krenulo u ponoć, naveo je Mali. Govoreći o planu isplate, on je kazao da će do 6. maja biti isplaćeni svi penzioneri, od 7. maja kreće isplata korisnicima socijalne pomoći i uprave za krivične sankcije, a od 12. maja isplata svim ostalim građanima. Punoletni građani koji imaju važeću ličnu kartu i prijavljeno prebivalište u Srbiji od danas mogu da se preko sajta Uprave za trezor prijave za pomoć države od 30 plus 30 evra u dinarskoj protivrednosti. Pravoslavni vernici imaće 5 neradnih dana za uskršnje i prvomajske praznike, a ukoliko su zaposleni na posao neće ići od petka 30. aprila do srede 5. maja, odlučilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Pošto ove godine praznik grada pada u subotu, a Vaskrs se proslavlja u nedelju 2. maja, to znači da će se građani Srbije koji slave Vaskrs po julijanskom kalendaru 5 dana odmarati. Crveni krst Stara Pazova neće raditi od petka 30. aprila do srede 5. maja, stoga je korisnicima Narodne kuhinje podelio pred predstojeće praznike pojačan obrok. Svaki korisnik dobio je ribu, mesni narezak, testeninu, pirinač, brašno, ulje, sok, sveže krastavce. Akcija će biti nastavljena i u četvrtak. Sutra će biti umereno oblačno, a maksimalna temperatura do 24 stepena. Vetar slab i umeren, jugoistočni, krajem dana u skretanju na jugozapadni. U petak sunčano i veoma toplo, do 25 stepeni. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.